Pozdrav narode moji. Moje mišljenje o Ivan Don Kruševca Mitrovića, šta da kažem u vezi tom stripu, on samo želi da pravi škof, da bude poznat. To je okej, svako mi svoje imamo. Druga stvar, dobro je prošao, inače bi prošao još gore. Nije realno ako se oko njih okomile 5 ljudi, a on sam. Znate da to nije realno, iskreno. Za neka je bolje da se povuče i da se ne kurči. Druga stvar, svako svoje ima put koji želi da napravite, na putu budu poznati. Iskreno, nema od toga ništa, jer ako si jak, ako si moćan, kao što sam ja pozivao Kristijana Golubovića na meču, i hoću da se borim sa njim i na ću u roku do 13 sekundi. Ja i očekujem njegov odgovor. Ja sam drugi, ja nisam kao Ivan Mitrović. Ja sam momak koji je za klasu nokauter. Pozdrav ljudi.